to. To ti je to za danas, a onda si slobodna. Ma kako, nisi gladna, sad ću ja nešto, na brzak. Kako je bilo na poslu? Kao i obično, dosadno, naporno. Šta se želiš, bilo je divno, vidiš kako su vremena. Ti dobro znaš da ja zbog vas ideš. Tata, ostao si bez posla. I ko će da te primi tako matorog? A majka nije ni radila. I od čega da živim? Što se zanosiš tim krveljima? Glumom, tata, glumom. Zna se kako se tamo dolazi, ili debeo novčanik, ili preko kreveta. Živote, a znaš što je naša Brankica nije ta? Samo li ti puni glavu? Zašto ste takvi? Zašto ste tako okrutni? Zašto ste tako okrutni? Života, utišaj ovo. Šta je bilo? Opet sam nešto čuo. Šta si prečula? Ama, čuti više. Šta sam vam učinila? Šta sam vam učinila? Ništa, Brankice sine, ništa. Za šta mi se svetite? Da bih se vama dopala 7 dana, probam jedan jedini pokret ruke. Da bih se vama dopala 7 dana, probam jedan jedini pokret ruke. A vi mrzite me, lovite mi greške. A vi mrzite me i lovite mi greške! Neće mi srce. Šta radiš to? Pa da. Svako od vas raspravlja o pozorištu, ali kada pozorište raspravlja o vama, vi se vređate. Vidi ti nju. E, slušaj, našao sam ti ovo. Zalepili kod mene ulazu za neku školu glume, znaš. A evo ti ovo, vidi, idi, probaj, možda... Misliš? Pa idi, idi. Hoćemo da bude izvrsno. I zato ćeš sad da igraš nebo. Nebo. Naoblači se, razvedri se, pusti kišu. Nebo, nebo, nebo. Hoću kako? Nebo. Šta nešto nije u redu? Ti hoćeš da budeš glumica. Mašta, mašta, mašta! Vrati se! Izvoli, dušo. Izvinite,
Ja sam pogrešila. A ti ćeš, bedna ženo, kao vazda slušati ove reči lažne. I zahvalit ćeš Bogu što te sazda. I oči će ti biti suzom vlažne. Suzom vlažne. Evo, skuvala sam čajić. Mama, nisam tražila. Pa valjda majka zna šta treba njenom detetu. O, kako dobro izgledaš. Te vidim, otkud ti je ovo? Dobro, mama, ajde. Pa to je moja stara haljina. Ja! Pa gde si je našla? Dobro, mama, vežbam, jel možeš da izađeš? Divno, divno izgledaš, da vidim, božanstveno. Bravo, bravo. Jel možeš da ti? Jao, Brankice, dete, da nađeš momka nekog pa da te smiri. Dobro, dobro, ajde. Mnogo si lepa. Dobro, mnogo ajde sad. Si. Hoću, hoću, ajde. Ljubite, majka, divna si. Radmila! Šta ti radi kćerka? Joj, da vidiš kako je lepa. Našla je onu moju staru haljinu i obukla. Znaš onu? Koju haljinu? Onu. Onu u kojoj si se zaljubio. Ali davno je to bilo. Ajde da vidiš. Ajde vidiš kako je lepa. Vidiš kako sam ti kćerku rodila. Jako sam dugo radila na ovom projektu i zaista sam se dala i dušom i telom. Kome si se dala? Šta pričaš? Tata, ajde, molim ti, izađi, vidiš da pričam sa voditeljem. Gde je voditelj? Ajde. Ajde, molim. Ajde, ajde, ajde. Radmila! To nije bila ta haljina. Ja nisam vaš neprijatelj. Ja sam želela da vam pomogne. Vi ste moja deca i moja porodica i moj ideal. Zar su vaš smeh i vaše suze vrednije od života? A danas ste došli da me sahranite. Hoćete laž? Hoćete lako zabavu? E pa Karolina Neuber vam je neće dati. Ja se vama neću utvarati. Zla, primitivna ruljo. Ne treba meni vaša ljubav. Baš me briga za vaše aplauze. Pljujem ja na vaše lažne suze. Pljujem ja na pozorište kome ste vi publika. I proklinjem vas. I? Kako je bilo, Branka? Jesi prošla? Evo, upi. Ma, nemojte. Razumem. I šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Mislim, šta ćeš sad da radiš? A, pa, vidiš. Ajde, pričat ćemo kasnije, idem da donesem robu. Jeste mogli da mi dodate uz vašu, molim vas? Naravno. To ste mogli i sami. Da li biste mogli da ponovite to sa osmehom, molim vas? Izvolite. Akcija.